gospođa Jelena pročitala i pričala o ovom svetitelju, tako da bi trebalo mnogo vremena o svim tim čudima pričati. Jedno mi je ostalo u sećanju, samo kratko ću da kažem, ostalo mi je u sećanju kad su Nemci hteli da bombarduju manastir, da jednostavno posle toga je došao pilot da svedoči, da je non stop neki kaluđer od ozdo maho rukama i jedan oblak tero na avion i oni nisu mogli uopšte da vide da je manastir. I posle kad je video ikonu u crkvi, on je rekao to je bio ovaj, a to se ti Gerasim koji živi u 16. veku. Eto, sačuvao je svoj svetinj i danas se čuva kao što se vidi i pomaže svim onima kojima je potrebna njegova pomoć. Sve kolege su se danas potrudile da daju svoj prilog, pa evo kolega Slavoljub je sa interneta pripremio kadrove litija svetog Gerasima da pogledamo. Σήμερα σε μια εποχή σαν τη δική μας, απορρίκα εμείς τι σημαίνει δαιμονισμένος, αν υπάρχουν δαιμονισμένοι, αν υπάρχουν δαιμόνια. Αλλά η Εκκλησία τα λέει ξεκάθαρα. Το κακό έχει ύπαρξη, έχει οντότητα, έχει πρόσωπο, είναι δαίμονας το κακό. Tamo gde je blagoslov crkve, koja je majka, nema razloga za upozorenja, pošto su zaista ovo uznemirujući snimci, ali vi ćete nam moći objasniti o čemu se radi. Ja pomenuh da je Sveti Gerasim poznat po tome da leči besomučne, đavoimane. Bes znači u prevodu đavo, sa staroslovenskog. To je dan posle naše gospojine, 29. avgusta, slavi se i 20. oktobra, odnosno početkom novembra po novom kalendaru. Dakle, 29. avgusta donose razne bolesnike, a najviše besomučne, i postavljaju ih da leže onog momenta kad iznose svetiteljeve mošti u litiju. I videli ste, mošti se nose uspravno. Svetitelj je potpuno ceo, kao živ. I nose ga uspravno i tog momenta počinju da vrište besomučni. Čuli ste njihove krike, jedan od njih vrišti ne svojim glasom, to su uglavnom glasovi demonski, ja sam to i uživo viđao, znam šta je. Viče, smrdljivi jarci, što se ne sklonite odavde? Kaže, nemoj preko mene da hodaš. I to svetitelju viče. Tako da, uglavnom, većina, ako ne svi, odlaze iseljeni odatle, posle toga. I sad ovaj koji objašnjava, voditelj, na grčkom kaže, postoje demoni. Ovo je dokaz, ali kaže, ne treba to da nas plaši, jer postoji i onaj koji nas štiti od demona. A evo ga i Sveti Gerasim, jedan od ostalih. Jedan od mnogih. Hvala vam, oče. O samom Svetom Gerasimu mogli bismo pričati sigurno bar celu jednu emisiju, ali red je da idemo dalje, pošto je emisija tako osmišljena.
Idemo dalje na prilog Kefalonija pokriće 3. Možemo sada da komentarišemo. Evo, to je čudesna ikona. Da. Iskreno moram da kažem, oči, da godinama priželjkujemo, možda vam to nismo rekli, mi i Sveta Srpske bašte, da se neko od nas udostoji da kaže ovo čudo, da ispriča, evo vidite i sami. Da. Putujući ka ostrvu Kefaloniji, neko iz naše grupe imao, u stvari Jelena Vodić je imala jedan DVD iz Rusije. I tu smo vidjeli ove slične snimke baš ovoj crkvi koji je, nekada bio manastir ženski. I kada su napadali gusari, oni kažu Longobardi, pošto su dolazili iz pravca Venecije, i krenuli su da pljačkaju manastir i da imali su nameru vrlo zlu da siluju monahinju, a to je bilo vreme kada su one posle bogosluženja pile čaj. I u tom momentu, kako su oni počeli da lupaju na kapiju manastirsku, pojavili su se zmije. Po prvi put, i to se beleži da je bio 16. vek. Znači, u vreme Svetog Gerasima. I od te su zmije rasterale gusare. I od tada, to je zadivljujuće, te su zmije, Presvete Bogorodice, piše na kapiji, pošto ja malo znam grčki, piše na kapiji Panagije Metafidakija. A Presveta Bogorodica sa zmijicama u prevodu. Nisu treba da kažu zmije, nego zmije, Metafidakija. I tu se pojavljuju zmije, da se Sredinjana već to najavila, od preobraženja, negle do gospojine, i nikome ne naude. Penju se na štap vladičin, oko dečijih glava, najveće ide na ikonu glavne Presvete Bogorodice i tu bude u toku bdenja. E, što je interesantno, neki Nemci su ispitivali otkuda te zmije, vrlo su interesantne, prosto kao da ne pripadaju nikakvom rodu zmija, a opet su veoma otrovne, imaju kožu kao somot sa belim tačkicama i šarama, imaju krst na glavi. Čudno. Čudno, i sam sveštenik, otac Petar, kad mi je pričao, kaže, mnoga prosto neverujuća čuda, a pisteta neverujuća čuda se ovde događaju. Ispričano je jedno čudo koje se tiče na Srba, i to moram da vam kažem. 2006. godine za gospojinu je jedan sveštenik iz Srbije, nije nam rekao odakle, doveo 5 djavoimanih žena. I u toku bdenija, kad su one ušli u crkvu, počeli su odmah da vrište i da ruže, to je sa psuju, od Presvete Bogorodice pa sve reze. I sveštenik je uzeo lepo zmiju sa ikone Presvete Bogorodice, koja je mirno ležala, i naredio da privedu sve te žene, da pruže ruke, i položio je zmiju na njihove ruke. U tom momentu one su vrisnule i pale, a vrata na crkvi počela su da se iz onog futera drmaju kao da će da spadnu. Kad su se one iz nesvesti došle k svesti, probudile, ustale, bile su potpuno zdrave. I interesantno je u toku cele godine te se zmije ne pojavljuju. Ja moram da priznam moju ovakvu slabost. Kad smo prilazili tamo, ja sam se nehotično okretao da iz groblja ne dođe koja, ja nešto imam malo averziju prema zmijama, ali verujemo ova čuda, i sveštenik je to tako lepo ispričao i pozvao me kad bude praznik Uspenja Bogorodice da dođem da služim sa njim, pa nisam smeo baš da mu obećam. Predivno nas je dočekao, naša je grupa pevala na srpskom, Maje Presvete Bogorodici pesme, jedna naša sestra je slavila imendan pošto je bila mala gospojina, te smo joj darovali ikonu, on je pomazao uljem iz kandila, pred Presvetom Bogorodicom i mene i celu našu grupu, tako da je zaista bilo sve dirljivo, svoje, osjećali smo se svojima. Nešto smo doživeli živo,
Neverovatno verujuće, moram tako da se izrazim, zaista smo otišli prepuni utisaka o tim čudima, o tim doživljajima i vidite na ikoni naslikane zmije. Šta bi to rekao neko koji nema vere, otkud to, zbog čega i kako. Ali eto, da Presvetoj Bogorodici nije teško, da čak i zmija koja je naudila Evi i Adamu, da može da bude sredstvo iscelenja. Marija je darivana pred ikonom Presvete Bogorodice Marije. Darivani smo svi zajedno, kao što ste rekli, a bilo je i pesme, zahvaljujući našoj doktorki načelnici Slavici. Da pogledamo prilog. Pesma. Zato nek je tebi hvala, bez tebe bi duša naša u grecima očaja.